Da ne zanemarimo i da ne gurnemo drugi plan ono što je trenutno najbitnije. Mi imamo ogroman motiv da sutra protiv Vojvodine dobrom igrom i za promenu i pobedom se oprostimo od naše publike i od ove polusezone koja je bila više nego burna. I uz svu buru koju ste vi mogli da naslutite i da vidite i da napišete i da primetite, mnogo veći deo te bure niste uspeli i bilo je van vašeg domaša. Ja zbog toga pre svega i u pripremi ove utakmice koja je poslednja u ovoj polusezoni želim da čestitam igračima na svemu što su izneli i na načinu na koji su nosili sve ono što im je bilo tovareno na leđa tokom ovih 6 meseci. Igramo protiv ekipe koja je veliki rival, koja je dobro organizovana. Pogled na tabelu govori da su u vrhu kao i uvek. Organizaciono po pitanju kluba su možda i u samom vrhu. Klub koji je zaista besprekoran i po pitanju funkcionisanja i po pitanju organizacije i po pitanju tima, jer imaju određeni kontinuitet i taj kontinuitet se vidi. Dobro igraju, čvrsto i sigurno nam neće biti lako. Očekujem veliku borbu i zaista tešku utakmicu. Što se tiče nas, da ne zaboravim zdravstveni bilten i bilten pre svega kadrovsku situaciju. 2 igrača sa žutim kartonima, Jovanović i Mijailović, koji neće biti u stroju, i 2 povređena, Mikić i Pantić, koji takođe neće moći da konkurišu za sastav. Ostali su tu, zdravi, motivisani i orni. Ostalo nam je još 90 minuta do kraja ove polusezone i mi smo naravno svi silno motivisani da je izguramo na najbolji mogući način.